Proven Dr. Jorga, prirodni preparat koji istovremeno čisti i neguje sve krvne sudove, arterije, vene i kapilare, štiti od srčanog i moždanog udara i regeneriše jetru. Koristite Proven, produžite život. Poštovanje, dragi gledalci, dobrodošli na Slavija Info TV. Moje ime je Ljubomir Stefanović, a moj današnji gost je Goran Davidović. Ili u medijima poznatiji kao Führer. Da, tačno. Gospodine Davidoviću, dobar Obično dan. Obično bude dobar dan. Obično bude ono kao nisam te, ovo te, ono, znači ja sam od toga odustao, znači kraj, baš me briga. Zovi me kako hoćeš. Evo... Naravno, mislim, već je to i žvakana tema da je to pežorativni nadimak medija. Vodili su se procesi oko toga. Tvorac tog nadimka je Dinko Gruhonjić, ali koga briga, znači zovi me kako hoćeš. Pa evo, kad si već spomenuo, poslednji danas, novine danas su objavile da je to uvredljiv nadimak, pošto smo im poslali neki demanti, valjda su uplašili neke tužbe i to, ja sam se nešto pre tuža, kao sad već to ne radim, duži vremenski period, pošto sam u inostranstvu i onda povlačenje po sudovima zbog nekakvih nadimaka i nekakvih neistina odvlači mnogo vremena i novca. Evo, krenemo od toga, zbog čega je morao biti zabranjen nacionalni stroj, obraz i druge organizacije? Pa nacionalni stroj, apsurdno, nikad nije bio ni registrovan, tako da zabranili su to samo ime, da bi uz to ime provukli mene, a da bi me izbacili iz bilo kakve neke ideje o bilo kakvoj političkoj borbi, legalnoj. Obraz je tu bio nešto drugo, obraz je bio legalan, registrovan. Njih su zabranili zbog nekih onih parada pederskih koje su oni pokušavali da spreče. I još neke navijačke grupe su zabranili. Ustavni sud je to uradio tako zbog nekih medijskih kampanja. To je pravno gledano budalaština. Zabraniti nešto što ne postoji i zabraniti jednu organizaciju kao obraz koja je bilo prilično, nije bila nasilna, nije radila ništa nelegalno, osim par nekih možda vatrenih izjava vezano za paradu ponosa. E sad, oni su zabranili nešto što ne postoji. Taj režim je prošao, došao je drugi režim. Kako on gleda na vas? Na mene lično ili na šta? Pa i na vas lično i na... Pa dobro, sve je to jedan sistem koji je napravio strašilo i on to strašilo mora da postoji. I ono što je bilo dobro i za bivši režim i pre bivšeg, više ne znam koji je bivši, koji je sadašnji, pošto su isti, onda to strašilo takozvanog neonacizma u Srbiji mora da postoji i dalje. I medijska kampanja koja je bila pre se koristi i danas, to nestaje, to je jednostavno, oni prepisuju, ti kad vidiš neke natpise u kojima se ja spominjem, to je copy-paste. Copy-paste novinarstvo. Samo kopiraju ono što je napisano pre toga. Osuđen, bla, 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 zbog toga i toga, napao kolonu antifašista, upao vamo, šamarao tamo. Jedna papazijanija i copy-paste, samo se menjaju naslovi, moje neke slike ubacuju, ono što je vezano za mene, lično. I to ti je strašilo, medijsko strašilo koje postoji, koje nema veze sa mnom. Oni su jednostavno stvorili nekog Gorana Davidovića, Führera, koji je praktično izmišljena ličnost, medijska ličnost koja nema veze sa mnom. To sam dokazao više puta i sudski i ovako i kako god hoćeš. Sada, oni to koriste, s druge strane, oni mnogima daju određene... Znaš kako, ja sam laka meta, niko ne stoji za mene, znaju da ne mogu da ih dobijem često na sudu, nekad sam i dobijao neke procese na sudu, i ukidao neke presude, i zbog ćirilice, čime se ponosim, i uspevao i da se odbranim na sudu, često i sam, i bez advokata, i s nekim advokatima po službenoj dužnosti, i s nekim advokatima ovako. Bio sam u 5 zatvora u 3 države zbog jedne rečenice. Znači, ono što sam bio u inostranstvu u zatvoru, bio sam zbog toga što me Srbija, Republika Srbija, to jest režim, želeo da vidi ovde u zatvoru zbog jedne presude koja je bila protivzakonita. Šta ste sve doživjeli kad ste bili hapšeni?
Ili ste toliko koliko, 4-5 puta sve ukupno hapšeni? Ne, ja sam hapšen mnogo puta, ali sam rekao pet zatvora u tri države. Znači, u nekim zatvorima, recimo na Klisi sam bio više puta, bio sam u Somboru jedan put i bio sam u Nemačkoj Stadelheim, Bad Reichenhall i u Italiji u zatvoru Koronaja u Trstu. I svaki zatvor je priča za sebe. Zatvori su korisna stvar, da ne ostaješ predugo. I prvi zatvor je bio Klisa, tamo sam bio više puta. Prvo u istazi 46 dana, zbog onog slučaja na fakultetu. Pa sam onda jednom bio hapšen zbog kao neko je pretio Dinku Gruhuniću, to sam već pričao. Tad sam bio par dana. Onda sam bio, kad sam otišao u Italiju, Srbija tražila izručenje, pa sam bio u zatvoru Korone u Trstu u procesu izručenja, pa su me Italijani pustili. Pa sam onda bio u Stadelheimu, kad sam se zatekao u Nemačkoj, tamo su me uhapsili, BND je imao neku svoju, jednostavno pratili su me tamo i kad sam se vraćao u Italiju su me uhapsili. Srbija je tražila izručenje, zato što nisam odslužio kaznu od godinu dana. Nisam odslužio celu, jer računali su me istragu i ono što sam bio u Italiji u Koroneu i onda su poternica bila na snazi, ja nisam znao. Ja sam putovao u Francusku, u Švajcarsku bez problema, ali u Nemačkoj poternica bila, to zavisi od države. Crvena poternica bila na snazi, ali je Italija poništila svoj deo, jednostavno pustili su me kao nema razloga da me, Italija je odbila da me izruči. Ali Nemačka ne. Ja sam u Nemačkoj uhapšen tamo na granici sa Austrijom i držali me u zatvoru Bad Reichenhall, mali zatvor bavarski, nedaleko od Berghofa gde je Hitlerova ona vučja jama kao turističko mesto, a sudija mi se prezivao Hipler, sa P. Da li je menja prezime, da li nije, to je bizarna stvar. I tamo je bilo, to je mali zatvor, svaki gradić u Bavarskoj ima svoj zatvor, jer Nemačka je policijska država. I onda Bad Reichenhall je jednostavno nije mogao da obezbedi tu neku kao sigurnost za mene, pa su me prebacili u Stadelheim. E sad tu Bad Reichenhallu, tamo je bilo obavezno da imaš ne svoju garderobu, nego ti daju zatvorsku. I onda je bio neki tamo starac od 80 godina, Roland Gasper, koji je bio član neke penzionerske bande. To kod nas nema. Oni su imali nekog finansijskog savjetnika koji ih je zavlačio za neke pare i oni su tih par staraca penzionera su oteli tog finansijskog savjetnika i držali ga kao taoca da im vrati pare. Naravno, morali su da ih pošalju na par godina iza rešetaka, ali i taj Roland Gasper mi je tamo izdavao te, kao tu odeću mi je davao čistu kad se menja. I bio neki tamo isto italijanski mafiozo, ubica neki sa Sicilije, i oni kad su videli da ja tu nešto se sa ljudima domunđavam, posebno s tim Italijanom, oni su zaključili da je bolje da me prebace bliže Minhenu, jer tamo je bio taj sud glavni koji je odlučio o izručenju. I onda sam završio u Stadelheimu. Stadelheim je veliki, veliki zatvor, ima 2.500 zatvorenika, uglavnom su to pritvorske jedinice. To je zatvor koji je istorijski, s kraja 19. veka, tamo su vršene neke silne egzekucije, još pre Hitlera, preko 1000 egzekucija izvršena smrtnih kazni. U tom zatvoru u Stadelheim je Ernst Röhm ubijen, pa su ubijali tamo ove iz Bele ružane organizacije antinacističke. Čak i Hitler tamo bio nešto kratko u zatvoru, pre puča. Nekih mesec dana. To se malo i zna za to. Obično svi misle da je bio Hitler zatvaran za vreme, posle puča, ali bio zatvaran i pre toga, kratko.
I taj Štadelheim je bio onako kao istorijsko mesto, mi je bio interesant za proučavanje. I tamo ima biblioteka od 15.000 naslova. Tih 15.000 naslova, 1500 su iz ex-jugoslovenskih zemalja. Ima katalog i onda ide onaj s kolicima kao u filmu. I sa katalogom i ti naručiš šta ćeš da čitaš i on ti donese knjigu, kao iz Bekstva i Šošenka. I onda tamo, sad što meni bilo interesantno kao velikom borcu za ćirilicu, u katalogu knjige na ćirilici, ime jezika, srpski. Knjige na latinici, srpsko-hrvatski. Hrvati sigurno kad to vide, ako to su vratno posle promenili. I u suštini nisam ja nikad imao problema u zatvorima, uvek sam bio interesantan ovim kriminalcima, zato što sam tu zbog gluposti. I uvek su me gotivili i u Srbiji i vamo. Imao sam odlične odnose u italijanskom zatvoru sa nekima iz Camore. Nisu bili nešto visoko pozicionirani u toj organizaciji, ali to je neverovatna vojska. Njih hapse, oni dalje stalno novi pristiž, nove generacije. Onda ovi izađu, nastave sa tim poslom, znači to je neverovatno koliko je to tamo razvijeno. Oni u Srbiji isto, nisam imao nikakav problem sa zatvorenicima. Kad sam izručen iz Nemačke, bio sam u Somboru, pošto je mala kazna bila se dosluži. Ovi Sombora iz uprave su hteli da me prebace na Klisu, jer nisam im odgovarao, zato što tamo ima pritvor, ali ima i ovi, male su kazne tamo i svi hoće da rade nešto da bi izlazili na vikenda. Ja sam rekao, sam politički da ne želim da radim. A oni nisu imali za takve slučajeve program nikakav. Ja sam bio V2, klasifikovan kao V2, to je najgora zatvorska klasifikacija, nisi radno angažovan, nemaš nikakve vikende, nemaš ništa, ti si tu kao najgora kategorija, a oni to nemaju tamo. A nisu mogli da me stave u pritvor. I tu su bili onda problemi šta će sa mnom, oni su hteli da me pošalju kao Novi Sad na Klisu, ovi nisu hteli da me prime kao kakve veze mi imamo s njim. I tu su onda bili problemi malo u tom Somboru. Pa sam malo završio u samici, razbio sam neki prozor nogom, tamo sam se nešto zakačio, ali su čuvari stvarno bili korektni, nema šta. I onda sam završio u samici po kazni 10 dana, i to u samici u kojoj je boravio nekada 1992. poslednji osuđenik na smrt. I ta samica je u to vreme kad sam ja bio, 2010. još uvek postojala. I to je zatvor koji je nekad bio neka štala praktično, imaš delove gde su bili konji i oni su to preradili za ćelije. I postoji kuka u podu za koju su vezivali zatvorenike kad ih biju. I onda sam završio tako u jednoj samici, naravno gde se diže krevet, samo kad spavaš se spušta, ceo dan se diže. Gde su puževi golaći izlazili u WC-u od vlage. Tolika je vlaga bila i meo. Mislim da su tu posle, da su to nešto renovirali posle, ali te godine kad sam ja bio, nisu. I u toj baš ćeliji je bio poslednji osuđenik na smrti, Johan Drozdek se zvao za neko bizarno silovanje nekog deteta. Njega su poslednjeg streljali u Srbiji. Poslednji osuđenik na smrt nad kojim je kazna izvršena, 1992. I onda sam, eto, završio u toj ćeliji i često sam se pitao, kao zamisli, koje sam sve zatvore prošao, koje ljude upoznao, samo zbog jedne rečenice, idi kod Đukanovića, Crnogorčina smrdljiva. I to je jako interesantno. I mogu ti reći da mi nije žao, zato što je to veliko iskustvo. Ti ljudi koje sam tu upoznao, bez obzira da li su kriminalci ili ih je život naterao na neke te krivična dela, su interesantni ljudi i ne bih upoznao na slobodi nikad. Tako da, mislim da sam dobro prošao.
Ovako režem, do tog incidenta na fakultetu niste bili osuđivani. Od tada, koja je prva presuda protiv vas? Prva presuda je godinu dana zatvora zbog rečenice idi kod Đukanovića, Crnogorčina smrdljiva. To je kompletna rečenica, ja to ne krijem, rekao sam u besu to Milenku Peroviću, profesoru, tvorcu crnogorskog jezika i gramatike sa mekim š, ž, crnogorski ustaša, koji dan danas radi na fakultetu, crnogorac, kako se on izjašnjava po nacionalnoj pripadnosti. To je onaj čuveni incident na fakultetu, znači verbalni delikt, potpunosti verbalni delikt. I ta presuda je prošla, nisam uspio da je guram na Strasburu, jer su posle došle neki drugi procesi. I to je jedina presuda koja je postala protiv mene i koja je na kraju nisam mogao da idem u pravu vrstu rehabilitacije, pošto je mala kazna, ali sam zakonski rehabilitovan i danas sam ja neosuđivan. Jer sve ostale druge presude su pale od tih krivičnih. Vi ste tada bili uhapšeni, specijalne antiterorističke jedinice došlo u Novi Sad? Ja sam tada uhapšen od strane inspektora novosadske policije, pušten, ponovo pozvan na razgovor, pozivani u BIA-u i onda su jednostavno videli da im treba nešto mnogo više, kao neka njihova javnost, to jest medijski neki iz medija ljudi su se bunili i neke stranke su se bunile kao Čanak i slični. I kada sam se pojavio drugi put u policijskoj stanici, došla je protivteroristička jedinica, upala u policijsku stanicu i mene već uhapšenog izvela, praktično to je otmica. Znači, došla je, da li možda zamisliš, dolazi protivteroristička jedinica, upada u policijsku stanicu u kojoj su uhapšeni ljudi, napada uhapšene ljude, policija se sklanja i izvodi uhapšene ljude da bi ih televizija slikala. I niko nije odgovarao zbog toga. To je tako prošlo. Novi Sad je blokiran, kao nešto su kao tu pretresali. Čista jedna apsurdna akcija države, to jest režima tadašnjeg. Totalno apsurdno. I vas nakon toga puštaju? Normalno, puštaju me se branjen. Ne, bio sam u istrazi 46 dana, puštaju me se branjen sa slobode, bio je proces, osuđen sam na godinu dana zatvora zbog verske, rasne, nacionalne mržnje, zato što sam Milenku Peroviću, Crnogorcu po nacionalnosti, rekao da ide kod Đukanovića, da je smrdljiva Crnogorčina i što je na njega uticalo da se on osjeća ugroženo, da sam ga uvredio po nacionalnoj pripadnosti i to je prva presuda na svetu, verovatno, za nacionalnu mržnju prema Crnogorcu po nacionalnosti. I zbog toga sam imao godinu dana zatvora. Da li ste u tom trenutku primetili koliko je taj crnogorski lobi jak u Srbiji? Pa nisam razmišljao o tome. Nisam razmišljao o tome, o crnogorskom lobiju. Na koji crnogorski lobi misliš? Pa mislim na to koliko je njihov uticaj ovde da mogu čak i sudske presude da određuju, da mogu novinske natpise. Mislim da to nije crnogorski lobi, nego to je čisto ideološka priča. Jer Čanak nije Crnogorac, Dinko Gruhonjić je iz Banja Luke, musliman ili Bošnjak, ili kako se izjašnja, ne znam. Znači, nema to veze sa crnogorskim lobijem. To što je... Mislite da je to ideološki? Da, to je ideološki. Jednostavno, u to vreme se to pojavilo kao neka... Pojavilo se nešto što nisu znali šta je, nešto čudno što su mogli da iskoriste. Laka meta, znači momci sa fakulteta za kojih niko ne stoji, ja koji sam tu nešto bio sa naočarima, tu nešto prstom pokazivao Milenka Perovića, njima je to bilo interesantno i iskoristili su. Dinko Gruhonjić to odlično odradio, kao što je Beba Popović ranije pravio ono sa Crnom Gorom, da su mene optužili, sam ja u Crnoj Gori nešto organizovao samo zbog jednog mog tvita. Znači, Beba Popović je 2016. ili 15. ona ispred Skupštine Crne Gore, 2015. u oktobru,
zbog jednog mog tvita napisao da sam ja organizovao, da sam ja među organizatorima nereda ispred Skupštine Crne Gore. I ja kad sam pričao s nekim advokatima šta možeš se uraditi, s tim ne možeš ništa da uradiš. Jednostavno ne možeš. Tužiš medije, da se povlačiš po sudovima, da demantuješ. Ti si objavljen na naslovnoj strani da si to organizovao. Ako te budu tražili, ti ćeš se braniti da nisi organizovao na sudu, ali protiv medija teško možeš da se nosiš. I tako je ostalo. I ja danas ne idem u Crnu Goru da ne bi imao nekih problema tamo. Sad čekam da se razjasni situacija tamo, koja je nejasna i dan danas je nejasna. Dobro, sad je već jasno da je režim Milo Đukanović izgubio. Pa Milo Đukanović je predsednik te države. Kako da. Izgubio? Bez realne moći. A to ćemo videti još. Zašto je njima toliko smetao vaš pokret? Nije njima smetao pokret, jer oni su iskoristili tu pojavu da naprave famu o srpskom neonacizmu, ekstremizmu. To je takva vrsta konstrukcije, nisam ja smetao njima. Njima smetao srpski nacionalizam kao takav i sve što štrči iz toga, oni režu. Ako mogu medijski da iskoristi, još bolje. Čanak je izjavio pred ne znam koliko svedoka da, kada je bilo 2007. ona pokušaj organizovanja srpskog marša, on je rekao da to mora da se seče dok nas ima 100. Ako nas pređe na nekoliko stotina, kasno je. Čanak je znao šta govori i znao je zašto to radi. I Čanak uopšte nije neki tek tako minorni klovn, on je uvek tu nešto pri vlasti. Čak i kad je bio Milošević, on je bio tu nešto. Opozicija, ali zapravo nikoga nije dirao. Niko iz LSV-a, kad sabereš sve otporaše, Ligu socijaldemokrata Vojvodine, sve te njihove aktiviste koji su kao nešto privođeni za vreme Milošića, se sve njihovi zatvorski, pritvorski dani, časovi provedeni u policiji saberu, nemaju zajedno koliko ja imam, a ja imam malo. Nemam puno. Ja imam, kad se saberu moji svi zatvorski dan, imam nešto više od godinu dana, što nije nešto, Bog zna šta. A oni nemaju ni toliko svi zajedno. Sada kažete smetim srpski nacionalizam, međutim vašu organizaciju nisu učinili baš srpski nacionalisti. To se kasnije, u narednim godinama, to se pokazalo. Jedan od njih koji je bio do vas na tom fakultetu je sad predsednik nekog saveta Hrvatske nacionalne zajednice. Drugi je pokojna transrodna osoba, treći je takođe pokojni čovjek koji je pretio predsedniku prethodnom Borisu Tadiću. Niko od tih navedenih niti ima veze, ne, mi, ako misliš na Miljuvić Ućun, to ću posle objasniti. Ovo dvoje što si naveo... Ajmo da krenemo prvo od ovoga što je redom. Misliš na ovog Vrselj, Mario Vrselja. Da. On je bio student, na onom snimku. On je na snimku u jednom trenutku iza mene ili do mene, nikakve veze nije imao ni sa mnom, ni sa mojim političkim delovanjem, osim što je studirao na katedri za istoriju. I tek kasnije su ga iskopali učenik Dinka Gruhonjića, ga je iskopao izvesni Šper, tako se preziva Šper, i napravio dokumentarnu emisiju o tome kako je jedan hrvatski nacionalista bio nekad nacionalni stroj, bla, bla, bla. Znači, čovjek nema nikakve veze sa mnom, ni sa nikakvim mojim političkim delovanjem. Apsolutno nikakve. Taj čovjek, Mario Vrselja, nije čak ni uhapšen tada. Kad su ga pozvali kao svedoka, nije teo da se pojavi. Nije ni preveden, ništa. Čovek koji tako se pojavio na slici, koji je studirao, niti je hapšen, niti je odbio se pojavi kao svedok odbrane. Tužilaštvo ga nije ni zvalo kao svedoka, bio im je totalno nebitan. I kakve sad on veze ima sa mnom? Osim što se pojavio na slikama. Negdje iza mene, mnogi se tu pojavljaju na slikama. Mnogi koji nisu, neki su hapšeni, neki nisu hapšeni, kako su to određivali, ne znam. Možda nema veze sa vama, ali definitivno ima sa nekom od službi. Ja to ne tvrdim, samo kažem činjenice. Znači, čovjek nije hapšen. Ima ga na snimku, nije hapšen. Pored njega je jedan koji je hapšen, koji je radio isto što i on, stajao pored zida.
i u jednom trenutku izašao. Znači, apsolutno su radili istu stvar, jedan je uhapšen, drugi nije uhapšen. Zašto? Ne znam. Zvali su ga ljudi, ja ga lično nisam zvao kao svedoka, ali ljudi koji su njegove kolege su ga zvali kao svedoka, odbrane da svedoči, da nisu ništa radili kažnjivo, nije želeo, odbio je da svedoči. I kakve on veze sad može imati sa mnom? Ja stvarno ne znam. Onda ovog drugog što se spomenuo... Umeđuvremeno je postao šta, sekretar, predsednik tog Hrvatskog... Umeđuvremeno je on nešto bio i sa Kandićkom u nekoj NVO, bio je u nacionalnom veću Hrvata Vojvodine, na kraju odselio u Hrvatsku. I tamo je u Hrvatskoj Hrvatska stranka prava jedna od mnogih, oni imaju tih stranki prava, ne znam koliko. Da, oni su najekstremnija desno orijentisani. Da, ali imaju puno, toliko, imaju tri ili četiri stranke koje baštine tu pravašku ideologiju. On je sad tamo jedan od članova, da li u Zadru, u Šibeniku, zaboravio sam. Drugi je Dolf, čovjek koji je kasnije o njemu sniman film. Dolf on je mrtav, da. Mrtav, jedna tragična priča, također čovjek nema nikakve veze sa mnom. Niti kasnije imao je postao tada. Žena. Nije postao ništa, kasnije je postao mrtav. Zato što on je bio jedan momak s ulice koji je imao neke svoje psihičke probleme, koji se tu motao oko nekih skinheadsa, koji je hapšen zbog nekih zbog nekog nasilja, zbog pljački. I koji se pojavio na skupu, to jest u onoj pivnici kada je bio onaj incident, počeo tu nešto se mota, se penja na ogradu. Ja mislim da je njega tu neko poslao zato što se pojavio ispred kamere i počeo da priča, iako sam ja rekao da niko ništa ne priča, samim tim pokazuje da nema veze sa mnom, nikakve. Posle je nestao, onda se pojavio kao odjedanput, pošto je sve probao da bude, onda je valjda momak je bio, imao je psihičkih problema i onda je kao nešto počeo da priča da će te žensko, da se oblače u haljine. Iskoristili su ga ovi iz NVO, iskoristili su ga mediji, tužilaštvo ga iskoristilo, policija ga iskoristila, on je čak potpisao sporazum o priznanju krivice kada je bio taj incident u domu vojske 2007. Znači, apsolutno su ga svi iskoristili i na kraju su ga našli mrtvog. Stalo mu srce, iako je bio, on ništa ženstveno nije imao u sebi, ako si ga vidio na slici. On je čak, znam da kad su ga napadali na ulici, znao da se vešto odbrani na samo šakama. Bio je jako konj, umre od srca, našli ga kao srčani udar. Zanimljivo. Da, i ovi su mediji snimili film o njemu kad je postao transrodna osoba. Snimili su film, dali su mu neke pare, nešto su probali s njim da urade, to je bila bizarna priča za ismevanje srpskog nacionalizma, ha ha ha, evo kao neki je bio kao neonacista, postao žensko, mislim nikakva promjena pola ne postoji, a u njegovom slučaju nije ni krenula. Napravili su kao još jedan spin, još jednu medijsku priču, još jednu šarenu lažu neku su napravili da bi, eto, imali su neke svoje razloge za to. E, on je u avgustu prošle godine, on, nađen mrtav. Još jedan čovjek koji je takođe pokojnik. Takođe nema nikakve veze sa mnom. Da. Apsolutno nikakve. Još jedan koji je pokojnik koji zvanično ima veze sa vama je Milija Ćuća. Milija Ćuća je nešto drugo. Milija Ćuća je, ja sam ga upoznao preko pokojne Sidore Bjelice i Nebojše Pajkića. Tada, to je negde pred moj odlazak u Italiju, sam se družio neko vreme dolazio sam u Beograd i sedeo sam sa Sidorom Bjelicom i Pajkićem i upoznao baš Ćuću koji se isto s njima nešto tu družio. I Ćuća se tu priklonio jednoj političkoj opciji koji se na tad pravio jedno udruženje građana koje se zvalo Novi srpski program. Ćuća je bio dosta ekscentričan, čudan momak, tako da šta se s njim posle dešavalo ne znam. On je u Novom srpskom programu kad su neki iz vrha
te organizacije, napustio organizaciju. Ja sam bio u Italiji, apsolutno je bilo svejedno šta će biti s tom organizacijom. Rekao sam neka Ćuća preuzme, zato što sam mislio da je dovoljno lud da tu priču izgura i nije mi bilo uopšte stalo da li će on tu šta će da radi, dok nisam vidio da on tu stvarno potpuno upropaštava priču. Kad sam ja izručen iz Nemačke, bio sam u Somboru, on je tu nešto meni pisao neka pisma i to je posljednji kontakt koji smo imali. Posle sam čuo da je nestao. Bilo je tu nekih još njegovih zatvorskih dana kada je pretio Tadiću, Dačiću, kome li šta li, ne znam. Ne znam tačno, pretio i Tadiću i Dačiću, čini mi se. Hapšen je zbog Tadića ili zbog Dačića, nisam siguran, je zbog obojice. I na kraju njegovo telo nije nigde nađeno. Nestao je, vjerojatno ubijen, razne priče, bizarne se pričaju o njemu, o njegovom kraju. Bivši predsjednik Boris Tadić jako burno reagovao kad su mu postavili pitanje na jednoj tribini, baš na Banjici. Da, to je zanimljivo. Ja lično ne verujem da Tadić ima ikakve veze sa nestankom i verovatno ubistvom Milije Ćuće, ali je reagovao prilično burno, čak nisu ga ni optužili da je on umešan u nestanak i ubistvo, ali je, da, čudno je reagovao, reagovao je čudno u svakom slučaju. Ali mislim da taj slučaj Milije Ćuće neće biti nikad rasvetljen. Već je prošlo mnogo godina. Mislim, ne znam niko istražuje taj slučaj, da li ga istražuju uopšte. Čuo sam da je trgovao i sa oružjem nešto, da je nešto petljao s nekim sumnjivim likovima. Ne znam stvarno što se desilo s njim. Da, mislim, ipak je bio predsjednik tog vašeg pokreta jedno vreme. Pa kažem, jednostavno, njemu je to prepušteno da preuzme. Naša saradnja je bila veoma, veoma kratka. Ja sam njega vidio 3-4 puta u životu. Ostalo su sve dopisivanje. Pomenuli ste da su vas i pokojni Sidora Bjelica i Nebojša Pajkić upoznali s njim. Kako su oni imali ulogu u stvaranju tog pokreta? Nikakvu. Apsolutno nikakvu. Nikakvu ulogu. To je bilo jedno malo udruženje građana koje je izašlo na lokalne izbore u Vrbasu. To je bio neki probni balon da vidimo da li može nešto da kroz to udruženje, da se legalizuje ta priča, da se možda i napravi stranka nekad jednom. Mada sam ja pokušao da napravim stranku još po onom starom zakonu kada je trebalo samo 100 potpisa. Ali je tu tadašnja služba odradila svoj posao, počela da zastrašuje ljude, da dolazi ljudima nekim u firme i videlo se da to jednostavno nema dozvolu da zaživi. I tu su maltretirali neke ljude koji su bili, nisu bili ni među osnivačima. Naprimjer, jedan momak me vozio za Beograd sa firminim kolima, njemu su došli, to je bilo 2007. Došla je BIA u firmu čiji je to auto bio i napravila ono klasično zastrašivanje. Zašto? Misli su da gazda ima, da gazda te firme ima veze sa mnom, ali ne znam ni ko je, ne znam ni kako se zvala firma. To su te neke sitne stvari koje se dešavale, koje se sećam. I neki ljudi koji su bili uključeni u stvaranje stranke su se jednostavno počeli povlačiti, ja sam vidio da to nema dozvolu onoga čiju dozvolu treba da tražiš kada ćeš osnivaš stranku. I onda sam otišao u Italiju. Zbog tih stvari sam otišao. Nisam ja otišao zbog presude. Ljudi misle da je pobegao zbog presude. Taj proces koji se vodio protiv mene i prvi i drugi, prvi je bio nezakonit. Mislio sam da se žalim u Strasburu. Ja kad sam otišao u Italiju, još nije, tada je bio Vrhovni sud. Je postao Vrhovni, zvao se Vrhovni sud, nije doneo odluku da je to pravosnažno, nije još odlučeno žalbi, kad sam ja otišao u Italiju. I kad sam otišao u Italiju, posle par meseci su objavili da je pravosnažno, da je Vrhovni sud odbio naše žalbe,
moju žalbu. I odmah su objavili to medijima, kao ja sam u Italiji, a moram da idem u zatvor. I odmah je stigao poziv da se javim određenog datuma u zatvor. I pre nego što je istekao taj poziv da se javim na odsluženje kazne, već je raspisana poternica. To znači da sam ja kojim slučajem došao na granicu, oni bi opet pravili cirkus. Opet bi me hapsili na granici, kao evo, uhvatili smo ga. A to se kasnije dešavalo nešto slično i kada su me u Nemačkoj uhapsili, kao eto ga, pobegao u Nemačku. A mene uhapsili u Nemačkoj kad sam se vraćao u Italiju. Jer BND me tamo pratio, to je već neka druga priča. Ali mediji pišu ono što njima odgovara. Kao ja sam bio u bekstvu, pa sam se krio u Italiji, a ja slao adrese iz Italije, slao Novosadskom sudu na kojoj sam adresi da mi šalju poziv na tu adresu. I slali su mi poziv, imam fotografije svih tih poziva. Vezano za suđenje, a to suđenje je odlagano, promenjeno je 12 sudija. 12 sudija je promenjeno. Sam čuo da toliko sudija ima, toliko je promjena, neki su odlazili u penziju. Taj predmet, ovaj koji je, ne govorim o ovom za godinu dana zatvor, nego ovaj predmet za pivnicu, on se šetao iz fioke jednog sudije do fioke drugog sudije. Godinama tako. I kao na kraju ja se krijem, ja izbjegavam suđenje. A to suđenje za taj slučaj nije bilo ni legalno, zato što sam ja već bio oslobođen. Oni su meni sudili za isti slučaj, isto činjenično stanje, sve isto, već sam bio oslobođen, ali mi sude ponovo. Da li je ovo vezano za službu? Da li služba tada nije želela da vi delujete legalno kao stranka? To jest da određene stranke mogu da zadrže monopol? Pa ja sam bio tu naivan, ja sam mislio da će oni pustiti, da bi, eto, postoja takva opcija, ako je legalna, lakše kontrolišeš, ne misli da kontrolišeš u smislu da oni kontrolišu kako ćeš ti delovati, nego jednostavno, ako je nešto legalno, to je na svetlosti. Tako u svim zemljama postoje te partije. I ja sam naivno mislio, ajde da pokrenemo nešto, nisam ja mislio da budem tu ni neki predsednik, ni bilo šta, ali da pokrenemo, pa će se neko pridružiti, pa ćemo vidjeti šta ćemo s tim. Naravno, to je po onoj Čankovoj seci odmah u začetku. Dok ne doguraju do preko 100, kad doguraju preko 100, kasno je. To su Čankove reči. I tako je bilo. Jednostavno, nije bilo dozvoljeno ta opcija zaživi nikada. Sada rekli ste da Nebojša Pajkić nema nikakve veze. Međutim, meni je bilo jako zanimljivo, snimljen je jedan film, Šišanje, gde je identična situacija, postoji takva organizacija koja se suprotstavlja paradi, u kome postoji jedan momak koji ovako, do nekle podsjeća na vas, postoji jedan profesor, pa na neki način Novica je tu neko koje... Aha, ja sam Novica. Da, onda tu postoji jedan profesor koji zapravo stoji iza svega toga. Čekaj, scenarij je pisao Vojnov, ne? Ili neko drugi? Mislim da se Filipović preziva... Ne, to je reditelj, a scenarij je... Mislim da u scenariju je učestvovao i Vojnov. Moguće. I Vojnov je baš forsirao tu neku priču, ima onaj inspektor koga glumi Kojo, no Vojnov je forsirao tu priču, služba, policija koja pomaže, ovi oni, onda oni koji me podsjećaju na DSS-ovce, oni iz DSS-a, ona scena kad u WC-u pričaju kao ovima, ovi su tolike budale, ne moraš ni da im platiš. Ali Pajkić sa tom političkom pričom nikad nije imao veze, nikakve. On je bio, kad je izdata moja knjiga Slučaj nacionalni stroj, on je bio tu neki kao recenzent. Ali stavio sam ga kao recenzenta zato što je to interesantno, onda imaš recenzenta, ali takva knjiga ne treba da ima nikakvu recenziju, to je... Nije to naučni rad. Govorim Slučaj nacionalni stroj, gde je Pajkić potpisan kao recenzent. Ali politički nije imao nikakve veze, ni sa čim. Mi smo se tad nešto sretali i to je sve. Znači, ovo sve ostalo, povezanost sa policijom, službom, određenih ljudi iz tog pokreta, to po vama ne stoji, nije verodostojno? Pa ne znam ko je povezan, ja mogu da govorim za sebe. Sebe lično. Na koga misliš da je povezan? Ne, nijakog određenog, nego...
vaša neka iskustva, da li su ljudi, da li su drugi ljudi iz pokreta bili povezani ili je to samo tako u filmu? Verovatno jesu. Na neki način verovatno jesu. Mene recimo Bija zvala 2005. godine pre nego što se desilo ovo. Zvali su me zbog jednog koncerta koji je organizovao na moje ime, da je bilo tu skinheadsa iz cele Evrope i to je bila neka više lokalna medijska hajka kako to moglo se desi. Ligaši su to pravili buku oko toga i normalno mene Bija pozove na razgovor i to usred neke, praktično sam išao tamo posle 9 sati uveče u zgradu, to je nekad bila pokrajinska služba. I jednostavno ljudi su ispitali šta treba i to je to. To je jedina moja sad neko iskustvo sa Bijom. Posle kad su me zvali drugi put, bilo je kad je bilo to za fakultet, iste te godine. Oni su me zvali, posle toga kad sam trebao da dođem, zovu ne treba da dođeš. Već su se bili dogovorili da će prave taj cirkus sa PTJ-om. I to je sva moja veza sa Bijom. Znači, čisto oni su dali svoj službeni deo posla, ja sam običan građanin koji je tu da se proveri. U zagradi da se maltretira. I to je moja veza sa Bijom. Moja veza s policijom je hapšenje. Jedno, drugo, treće. Hapšen sam za razne gluposti. Hapšen sam Dinku Gruhonjiću neko preti na nekim forumima. Dolazi policija kod mene, u civilu, dobar dan, dobar dan. Pokupe kompjuter, tu mi dete, tada mi je čerka imala starija 6 godina, ja kažem čerke, evo, majstori su došli da nose kompjuter, onda odem tamo, budem 2-3 dana u pritvoru sa Vojom Škrbićem, koji je kasnije ubijen, novosadski jedan kontroverzni biznismen, inače odličan momak je bio. Jeste bio ovako malo lud na svoj način. To je moje iskustvo s policijom. Znači, policija je tu bila da mene hapsi zbog političkih razloga. Nikakve saradnje tu nije bilo. Ili kad treba nešto se pokrije, isto neka brljotina, policija dođe, koga ćemo, ajmo Gorana Davidovića. Recimo, dođe policija, pokušali su da me nabace razne gluposti. Recimo, bio sam na... Potrefilo se da se desio neki napad u vozu, kao neki skinsi su tukli ne znam koga. Bio neki s naočarima, navodno. I kao taj svedok kaže, bio neki s naočarima i on je govorio tuci ovog, ne znam, pokazio prstom kao i oni kao, dobar dan, ajde ti s nama, gde si bio tad i tad? A ja bio na dečijem rođendanu. I potrefilo se, sam bio na dečijem rođendanu i onda su oni zvali ljude sa tog rođendana, roditelje te dece, moja ćerka je bila na dečijem rođendanu, da oni posvedoče da sam ja tu bio. Znači, to su tako neki primeri, razni primeri tog tipa. Eto, tako sam sarađivao s policijom. Sada, kažete, bila je neka žurka, tu su bili ljudi sa strane. Da li je odatle ona slika koju najčešće vrte u medijima, gde vi držite podignutu desnu ruku, pozadini je Protekov? Da, znam. Ta slika je izašla na nekom forumu, zahvaljujući nekom jednom liku, nećemo ga spominjati koji isto živi u inostranstvu, koji je to objavio. I onda su je preuzeli ovi iz Lige, Antifa, Afans, to drži Liga, Čankova Liga, i napisali to je Hitlerov rođendan. Jeste, to nije bio nikak Hitlerov rođendan. Bila je to neka svirka, bili su to neke skinsi, bili su... Kog je datuma bila ta svirka? 2002. Neko proleće je bilo, a nije bio 20. april, ako aludiraš na Hitlerov, jer ja ne slavim ni svoj rođendan, a kamoli Hitlerov. Ja sam se čak sprdao kao kakav Hitlerov rođendan, što bi mene Hitler zvao na rođendan. To su budalaštine, jednostavno. Ne znam, ja sve te ljude koje sam poznavao iz tih nekih skinheads krugova, subkulture, ja se njih ne odričem. Osim ako nisu baš neke totalne budale, pa su mi se nešto zamerili, ali nikakav problem ja nemam s tim da kažem da sam bio, svirao sam u određenom bendu koji se zvao Razor, koji jeste imao tu neku skinhead, odličan rock'n'roll band, ne znam da ga ima na YouTube-u, da su skidali, nisu skidali, ja se toga ne odričem.
Neću lagati, nisam bio neki sad skinhead, u suštini nisam bio. Ali sam koketirao s tom subkulturom, poznao gomilu skinsa i ove i one orijentacije i nikakav problem. Ali Hitlerov rođendan dovoditi u sad Hitler... Da, ali imaš luđa stvar. Himmlerov rođendan. Njima je malo bilo Hitlerov rođendan. Oni su izmislili Himmlerov rođendan. Kada je bio 7. oktobar, kada je bio zakazan srpski marš, zakazan je zbog jogurt revolucije, koja je bila 6. oktobra, a 7. oktobra smo zakazali kao, pošto je bila subota, pa da napravimo za jedinstvo Srbije, protiv separatizma u Vojvodini, i neko je izguglo šta se desilo 7. oktobra i nabaca na Himmlerov dan rođenja. I objave ti novosadski mediji, pokrenu naravno tu i Blitz preuzme, kao, evo ga, slave Himmlerov rođendan. I pazi sad ovo, smo mi kao neonacisti kao, slavimo Hitlerov rođendan. I sad slavimo i Himmlerov rođendan. Pa gde je tu logika? Hitler je osudio Himmlera kao izdajnika na kraju rata. Kako da slavimo i Hitlerov i Himmlerov rođendan? Kao slavimo i Tita i Staljina, kao sve isto. Znači, to su tako neke gluposti, totalno van pameti. A tad je Putinov rođendan. Što nismo slavili Putinov rođendan i on je rođen 7. oktobra? Šta fali da slavimo i Putinov rođendan? Ili kralja... Pa dobro, vas povezuju sa... Kralja Gustava, ne znam, koji je još sve rođen 7. oktobra? Da. Međutim, jako je zanimljivo, na toj slici su zaista bili simboli... Simboli nacionalno-socijalističke Nemačke. Da, verovatno. Verovatno. To je bila neka svirka, skinsi, nikakav problem. Ali nije bio nikakav Hitler urođen. Ne, oni su na osnovu te slike su sve dalje, sve su priče dalje. A znam, oni to stalno kače tu sliku, to im je glavna, ali ne mogu da nađu ništa osim te slike. Apsolutno ništa ne mogu da nađu. Vaš simbol je bio orao Nedićeve Srbije. Pa koristili smo dosta. Meni se svidio taj orao, ovako kao dizajnerski, dosta je moćan simbol. Tako da jeste korišćen. I dan danas ga ja koristim. Ja ga često ga imam i na društvenim mrežama. Na mojim profilima, mislim. Svoj dalji politički život nastavili ste iz Italije na neki način i to najčešće preko društvene mreže Twitter. Koga ste u međuvremenu podržavali, koga vidite vi kao dobro rešenje, protiv koga se borite? Da, ja pokušavam da sve te grupe razjedinjene, ne da ih ja lično ujedinim, ali da ih nekako... Da utičem nekako da se svi ujedine u jedan savez, ali to teško ide. Zato sam se ja i obradovao i zato sam i podržao koaliciju dr. Jovane Stojković, Živim za Srbiju, Leviatana na ovim prošlim izborima. To sam javno podržao. Mnogi su mi to zamerili, ali ponela me atmosfera, što se kaže. Ponela me to da se neko konačno i ujedinio u neku koaliciju. Od tih nacionalističkih grupa. Svi se razjedinjuju. Doduše, ta koalicija nije, ne znam, šta će biti na sledećim izborima, da li će se to proširivati, neće se proširivati. Vidjet ćemo. Koga vi vidite kao desno orijentisane stranke u Srbiji? Pa sad ćeš spasti sa stolice, verovatno, kad ti kažem, meni je Šešelj sasvim prihvatljiv. I Leviatan mi je prihvatljiv. I Miša Vacić mi je prihvatljiv. I doktorka Jovana Stojković mi je prihvatljiva. Nije mi prihvatljiv ovaj iz Dveri, Obradović, samo iz jednog razloga. Zato što je bio u koaliciji sa Đilasom. Samo iz tog razloga. I on mi je prihvatljiv. Iako je on bio protiv mene, on je 2005. godine u emisiji koju je vodila Olja, kako se zvala emisija, Da, možda, ne, tako nešto. On je javno govorio 2005. da to treba zabraniti nacionalni stroj, da treba to progoniti. U emisiji to govorio. To postoji. Ali nikakav problem. Čak i on prihvatljiv. Radulović mi je prihvatljiv, koji nije desničar. Meni je to sasvim prihvatljivo i takvi ljudi treba da se ujedinju. Ali to kad kažeš nekome, kao da su im u oku iskopali. A ovi ostali...
Zavetnici i drugi? Sa zavetnicima nikad, sve ove koje sam nabrao, imao sam nekih kontakata s njima. Sa zavetnicima stvarno nisam imao nikakav kontakt. Ali oni su mi prihvatljivi. Oni imaju stavove neke rodoljubive i po meni svi koji su bar 50% nekih stavova imaju slični meni su prihvatljivi. Ali retko ko tako razmišlja. Svi gledaju razlike, gledaju oko čega će se trveti. Pa je čak kad su u istoj organizaciji vrlo lako nađu način da se raskantaju, da se razjedine i da onda kopaju oči jedni drugima. Najapsurdnija podela koju sam čuo do sada je ta gramatička podela na one koji su za srpski i ove koji su za srpski. Oko toga se ljudi kolju. I to se kolju, bi si kolju figurativno. Mrze se. Proglašavaju jedne druge za ustaše. Kao ti si ustaša zato što pišeš ovom gramatikom jednačenja suglasnika po zvučnosti. Treba pišeš sa B. Ili kao tri prsta, ovako. Neko pokaže ovako pa kaže ti si ustaša, ti si, nisi dobar Srbin, treba ovako da pokazuješ. Oko toga se raspravljaju. Sad vi mislite da svi ovi pokreti stranke, mada tu je, ima dosta političkih ono pobačaja, da oni treba da su jedine i tako da nastupaju? Treba, ali to je utopija, neće se to desiti. To je utopija i ja sam svestan toga, ali što da se ne ujedine? Evo Šapić se ujedinio s Vučićem, lepo, pozdravljam. Šta fali? Bolje imati 3-4 stranke kod Srba i nego 50. Ja volim da se čak i neprijatelj ujedine. Ako su Srbi. Nek se ujedine, da znamo koliko je ovi koji su za marksiste, mislim marksističke da neke struje, koliko je ovi koji su za Evropsku uniju, nek se ujedine svi. Svi ujedinjati na jednu listu. To je bilo idealno. Svi koji su za Evropsku uniju bi bilo lepo da idu na jednu listu. A ja sam protiv njih u svakom pogledu, ali bi se radovao da se ujedine. Nek se ujedine. Čemu sada služi većina ovih desno-orijentisanih pokreta u Srbiji? Nisam razumeo. Čemu služi većina ovih desno-orijentisanih pokreta i stranaka u Srbiji? Pa to je... Neki od njih, nekima je to hobi, a neki dobijaju verovatno određene zadatke i određene svote novca od nekoga. To je neka moja pretpostavka, znači ja nemam nikakva saznanja o tome da me sad odmah ne uhvatiš u neka novinarska pitanja kao ko je primio, gde je primio, šta je, ko za koga radi. Ne, nemamo dokaze. To su pretpostavke. Uostalom, tako je i u svetu. Nismo mi sad tu izmislili neku toplu vodu. Evo, Salvini, koga sam ja cenio i branio na neki način nekih kritičara, je izdao na kraju. Ušao je u vladu sa Rencijem, sa ovom italijanskom demokratskom strankom. To se ne radi. Ne znam, da napadnu vanzemaljci, ti se ne možeš ujedinjavati sa takvim političkim opcijama. To se ne radi. Ali ako imaš neke slične stavove, onda se treba ujedinjavati. To je normalno. Da li u Srbiji desno-orijentisane stranke uglavnom služe režimu Aleksandra Vučića da prikriju njegovu izdaju koju čini prema Kosovu i Metohiji? Ne znam. Ne znam. Da oni tu služe da kažu da bodre naroda nije to baš tako i da onda vrte neke druge priče, najčešće po studijima režimskih televizija? Moguće. Ali ja to ne znam. Ne znam na koga tačno aludiraš. Daj mi konkretno ime i prezime. Ne, mislim na sve koji imaju pristup režimskim medijima. Pa evo ja imam pristup režimskim medijima. Ja sam bio na Happy-u. Znači to je režimski medij, kao režimski, a to je privatna televizija. To je dečija televizija. To je dečija televizija. A ja nisam dečiji pisac. Znači šta ćemo sad? Znači ja sam onda neki režimski čovjek. Ima toga, naravno da ima, ali... Ne znam šta bi ja tu trebao da komentarišem. Da li to zapravo ovde služi?
Da li to? Da li to u Srbiji desno-orijentisane stranke služe da budu van parlamenta i da ljudi koji budu napuštali, kako izdaja bude odmicala, kako što više budu napuštali, da idu u te stranke, da ne odu slučajno u opoziciju, neku drugu? Pa koja je druga opozicija? Koju nacionalističku opoziciju poznajemo? Ali kao koja se ne pojavljuje na nekim, ajde kažemo, režimskim medijima. I imamo, recimo, Obradovića. Je li tako? On je sad opozicija neka super par excellence. Ali taj Obradović je bio zajedno sa Tadićem. Stojali zajedno, šetali zajedno, recimo. To se ne radi. Pa dobro, oni su stajali zbog izbornih uslova zajedno. Pa sad tako možda kaže Šešelj da on stoji, da ide na Happy zbog toga da bi, eto, imao neki prozor prema glasačima. Ljudi ga pozvali, on otišao. Eto, nisam advokat Šešelja. Da, ali druge opozicijone stranke isto, koji imaju isti status, nisu parlamentara, nikad nisu bili tamo. Pa, ali nisu bili tamo, ali idu na neke druge medije. Svako ima svoje, svaka ptica svoje. Da, ali ovo su sa nacionalnom frekvencijom medije. Pa dobro. Pa i N1 je sa nacionalnom frekvencijom. Nije. Nije više? Nije, kablovski operator. A koja postoji, koja je... Znači, ne postoji ni jedna sa nacionalnom frekvencijom koja podržava... Znači, ne postoji više? Nema, nema. Od kada? Nisu nikad ni dobili. Nikad nisu imali nacionalnu. Čudno. Nisam znao. Ne, oni imaju... Sad sam neobavešten kao Koštunica. Desno-orijentisane stranke u Srbiji nikada nisu bile vlast i retko kad su bile parlamentarne. Najveća parlamentarna je bila Srpska radikalna stranka. Da. Gde su sada ti glasači kojih očigledno u Srbiji ima dosta nakon svih ovih promjena? Uf, to je teško, gde se to sve preliva. Zanimljivo pitanje. Ja ovako po nekoj mojoj rodbini i po nekim mojim komšijama i nekim, ajde da kažemo, prijateljima, vidim da se dosta toga prelilo u ljude koji ne glasaju uopšte. Recimo, radikalsko glasačko telo se prelilo, ovi koji su kao nekad bili umereniji, su se prelili u SNS glasača. Dosta njih je otišlo u bojkotašku opciju, kao ne zanima ih više politika, a ostali gde su, ne znam. Kako vam izgledaju litije u Crnoj Gori? Da li je to neki način na koji može desna opcija se probuditi u Srbiji? Pa, mene su te litije iznenadile zbog toga što su izuzetna pozitivna energija postojala, duhovitost i neka životnost je izbijala iz toga. I mislim da se celo srpstvo u svim srpskim zemljama i u dijaspori obradovalo tome. Neki su čak govorili da to opet radi neka služba, ova, ona, da se to nešto organizuje. Čak i da je tako, ne može ta životnost, ta duhovitost i ta energija ne može da se odglumi i ne može tek tako da se plati i podgreje. I to pokazuje da postoji neki život. Život u tom nacionalnom smislu, neka životnost, energija postoji među omladinom, naročito koja nije imala gde da vidi to, pošto postoje neki zastoj, posebno u Crnoj Gori bila katastrofa i odjedan put je krenula ta nacionalna renesansa, nacionalistička renesansa u Crnoj Gori. I na neki način jesu nam uzor. Ja recimo u Novom Sadu dosta je tih grafita srpskih trobojki, onih murala, znači životnost neka postoji energija, to daje nadu. A neko će se već pojaviti da to usmeri tamo gde treba i kako treba. Zašto se u Srbiji tolike već godine niko ne pojavlja kao ozbiljna desna opcija? Zašto je to nemoguće? Pa ne znam da li je nemoguće, ali... Tako deluje. Srbija, ako mislimo na Srbiju, baš na Srbiju, Republiku Srbiju, ovu koju sad imamo, u ovim granicama avnojevskim, Srbija je... kolonija. I Srbija je okupirana, ako ti je jedan deo teritorija okupiran, ne može se smatrati da si ti sad nešto slobodan.
ako je Kosovo i Metohija okupirano i vojno i politički svaki drugi način, to je okupirana zemlja i mislim da dosta toga određuje okupator, šta sme, šta ne sme. Nešto pusti, nešto ne pusti, da se ljudi malo izduvaju. Tako da mislim sve to potiče od okupatora. A okupatori su NATO vojne snage i Evropska unija. Da li je Vučić okupatorski namestnik u Srbiji? Pa, moglo bi se reći da jeste, ali je izabran većinskim glasovima naroda. To je činjenica. Kakvi su ti izbori bili, pošteni, nepošteni, ali on ima podršku naroda. E sad, ako bi on radio kao Miloš Obrenović, koji je radio u teškim uslovima turske okupacije, ili kao Milan Nedić, ili kao nekad davna despot Stefan, ja bi to i mogao da podržim, ali nisam baš zadovoljan kako on radi. Ne radi dobro. Sama postavka toga da on balansira tu, da nešto pokušava, ima neke logike, ali nisam ja njegov neki fan, daleko od toga. Kako vi vidite to što je Aleksandar Vučić predao veći broj institucija Kosovu i više sporazuma potpisao sa takozvanim Kosovom nego Boris Tadić? Protiv koga ste se borili? Pa mislim da je jednostavno morao to da uradi. Da je to traženo od njega, ali još uvijek je to mrtvo slovo na papiru, manje više. Pa nije mrtvo slovo na papiru kad su oni preuzeli policiju na Kosovu, preuzeli su opštine, oni su sve to preuzeli, preuzeli su carinu, sve je to Vučić uradio. Da, ali takozvano Kosovo je vrbova država, to nije država, to je tako, nešto. Tako da to što Vučić radi ne podržava naravno, ali nije to toliko sad tragično koliko se čini. Apsolutno nije tragično. Svi ti potpisi, to se poništi ovako, vrlo brzo. Ako se promeni neka situacija u svetu i ako se nešto desi. Da li je on po vama izdajnik zbog svega toga što je potpisao? Uf, to su teške reči. Pa on je pre svega izdao Srpsku radikalnu stranku. Pa krenemo od toga, izdao stranku, pa onda to krene redom. Tako da, s obzirom da sam ovde došao prvi put, posle ne znam koliko vremena sam došao bez pretresa i bez ove... Tako da, vidiš da radim za Vučića. Šalim se. Moglo bi se reći da jeste. Ovako, vidjet ćemo to još ko za koga radi. Ima vremena. Neko možda i nesvesno. Pa nije, jednostavno ne želim da se mešam u neke dnevno-politička prepucavanja. Ja apsolutno nisam za politiku Aleksandra Vučića. On je više puta, on se izrazio čak u nekim intervjuima da nema dobro mišljenje o meni. Pa ja bi na tome da stane. Ja njega čak i ne spominjem na Twitteru. Jednostavno ne mogu da stignem od svih koji ga često spominju. Jednostavno sam prestao da spominjem i da komentarišem baš svaku njegovu izjavu, svaku njegovu... Vidjet ćemo što će se desiti kasnije. Da li je tačno, u stvari, kako vi to vidite da je Ana Brnabić posetila grob Milana Stojadinovića? Ha, to je zanimljivo. Pa ne znam kako se to desilo. Znam da je Vučić poklonio knjigu Milana Stojadinovića Neratni pakt, ona kada je bila u Argentini, tačno ni ne znam zašto je bila u Argentini, koji je bio povod i da li je bila njena želja ili je neko rekao da bi trebalo da poseti grob Milana Stojadinovića, samo se sećam da je fotografija da je ona tamo sa buketom cveća, da se upisala u ime vlade Srbije u knjigu tamo na toj grobnici. Ta grobnica ima neku knjigu utisaka ili čega već. I to je zanimljivo. Znači, postavlja se pitanje ko je tu sad fašista? Ko je veći fašista? Znači, ona je posetila, vi niste. Da, interesantno. Ja, Milan Stojadinović je interesantna ličnost. Ja nisam ni njegov...
nisam neki sad, ne uzdižem ga, a mislim da je on bio dosta dobar ekonomista, on je odradio dosta dobrih stvari za tadašnju državu, čak i imao i planove za srpski narod bolje u okviru te države, mislim da je imao dobre namere. Ali etički nije bio baš moralan čovjek, Milan Stojadinović, tako da mi nije zbog toga simpatičan. Ali dobre namere je imao, sigurno, prema svom narodu. Sada što je zanimljivo, vi ste se tada borili protiv separatizma u Vojvodini, a umeđu vremenu ovaj separatizam na Kosovu koji sprovodi Republika Srbija, predajući svoje institucije, vam ne smeta toliko. Ne razumem pitanje. Rekli ste malo pre da vam to nije toliki problem, da ako se promeni nešto u svetu, da sve ovo što je potpisano i što je predato, da to nije problem. Gledaj, a šta je bio problem u Vojvodini? 1999. godine je teritorija južne pokrajine Republike Srbije okupirana vojno. I ona je dan danas pod okupacijom. I sve što je potpisano pod okupacijom je ništavno. To je jasno. Nema šta tu više da se priča. To je vojna okupacija, tamo postoji ta američka vojna baza. To su nelegalne institucije. Pokušava Evropska unija i NATO da naprave tu neki privid države. Primoravaju ove iz Beograda da i oni tu nešto pregovaraju. Ali to je sve presipanje i šupljeg u prazno. To je okupirana teritorija od 1999. godine. I može se potpisuje šta god hoće da se pregovara. To je sve ništavno. I tako će biti sve dok, ne daj Bože, jednog dana nekom ne padne na pamet iz Beograda da prizna tu takozvanu državu. E, onda je već druga priča. Onda to što se potpisuje, to je već onda ozbiljna stvar, jer se radi o međunarodnoj priznatoj državi koja ima stolicu u Ujedinjenim nacijama, i to je već onda druga stvar. E, onda neće niko moći da kaže sada da to nije ništa. Ali za sada je to tako, za sada je to stvarno jedno presipanje šupljeg u prazno, pregovaranje, jedan pokušaj iz Brisela, iz Vašingtona, da se tu nešto kao napravi, neka nova država. Vidjet ćemo šta će se desiti. Uglavnom, to ide u saglasnost Srbije. Srbije je pristala na sve sporazume koji su i postavljeni bili o potpiši. Tačno. A zato što je Republika Srbija kolonija i okupirana teritorija. Jedan deo je okupiran. Ako ti je jedan deo okupiran, ti ne možeš da se nazivaš slobodnom državom. I to je tako. Kako su vaši planovi za dalje političko delovanje? Vidjet ću. Ako se napravi neki ozbiljniji savez, rado ću se priključiti. Održavam prijateljske odnose sa svima s kojima je to moguće. Ne priklanjam se nijednoj opciji za sada. Nadam se nekom savezu. I to. Ko vam je apsolutno neprihvatljiv u tom savezu? U tom savezu je neprihvatljiv svako ko je za Evropsku uniju. Ako misliš na šire. Znači, svi koji su protiv Evropske unije i koji su za neki moral, koji su za neku nacionalnu slobodu, za socijalnu pravdu, su prihvatljivi. Znači, ljudi se zgroze kada ja kažem da je prihvatljiv Radulović. Meni je Radulović prihvatljiv. To što je on bio pre, i bio pa bio, on sad zastupa sasvim, nazivaju ga ludi Radule i šta ti ja znam, ali to su stavovi sasvim prihvatljivi. Sasvim prihvatljivi. S kim ne biste mogli... Šešelj je, mnogi ga ne vole, njegovi stavovi su prihvatljivi. Ali mnogi se zgražavaju toga, kako ti može biti za Šešelja? Pa nisam ja za Šešelja, ali nisam ni protiv. Meni je svaki Srbin, jednostavno, propagiram to jedinstvo. Ja često kažem, meni je i vaška srpska draga. Jednostavno, takav sam. Želim da se nekako ujedinjujemo, da se razjedinjujemo za svaku glupost. Ali Srbi to ne vole. Srbi vole da se glože, da se vređaju, da se...
Takvi smo. Gorane, hvala vam na izdvojenom vremenu za Slavija Info. Hvala vam. Poštovani gledalci, moj današnji gost bio je Goran Davidović. Do sledećeg viđenja, svako dobro. Proven Dr. Jorga, prirodni preparat koji istovremeno čisti i neguje sve krvne sudove, arterije, vene i kapilare, štiti od srčanog i moždanog udara i regeneriše jetru. Koristite Proven, produžite život.